Republika Srbija danas obeležava svoj dan državnosti. Vrlo dobro svi znamo šta se 1804. godine dogodilo u Marićevićevoj jaruzi. Zbog toga smo danas u osnovnoj školi Prvi srpski ustanak, dan škole, i razgovaramo sa direktorkom Milijanom Petrović. Uvek kažemo da su rođendani nekako vreme kada se malo vraćamo unazad i kada razmišljamo o tome šta je sve postignuto do sada i kada se prave planovi za budućnost. Tako je. Hvala vam najpre vama i na vašoj podršci u celokupnoj ovoj aktivnosti obeležavanja našeg dana škole. I ovom prilikom želela bih da čestitam svojim učenicima i zaposlenim na, naravno, roditeljima naših učenika dan škole i sretenje. Pa ovo je dan naš rođendan i, kao što kažete, godinu unazad sumiramo, razgledamo, analiziramo. Obzirom na postojeću situaciju i uopšte ovu epidemiju i koronu, mogu nekako da izvučem ono najbolje. Ipak nas je naučila da budemo tim, neki zajednički duh se osjeća ovde kroz naše hodnike, naša deca nam daju energiju, tako da se trudimo na naš svojstven način, naravno poštujući našu tradiciju, ali i trudimo se da idemo u korak sa vremenom, jer ipak digitalno doba od nas zahteva i neke promene, ne samo u našem radu, nego u sveukupnoj organizaciji naše škole. Koliko je učenika danas u školi, kako ovde u Orašcu, tako i izdvojenom odeljenju u Kopru? Ukupno je 122 učenika, znači ovde matičnoj školi i u izdvojenom odeljenju Kopljare. Imamo 32 zaposlena, 122 učenika raspoređeno u 10 odeljenja. Broj učenika za jednu seosku školu, mogu da se pohvalim da je onako dobar i značajan, naravno uvek i tu ima prostora za više učenika, ali svakako da smo zadovoljni i broj učenika iziskuje taj lep rad u odeljenju, u proseku do 15 učenika po odeljenju. Brojne su aktivnosti i dešavanja u vašoj školi, trudite se da ispoštujete sve neke značajne datume kako za istoriju, tako i za srpski jezik i dosta toga i na taj način učenici nauče. Tako je, mi se trudimo da obeležavamo značajne datume kroz sve naše aktivnosti i kroz različite projekte. U tome nam većinom i mnogome pomaže lokalna samouprava, naravno, Centar za kulturu, kulturno-umetnička društva, evo pomenula bih i Abrašević i Elektroporcelan i zahvalila bi se sada njima jer su nam pozajmili narodnu nošnju, kako preškolcima, tako evo nama, osnovnoškolcima, da bismo snimili tu našu priredbu. Zahvalila bi se znači svim našim prijateljima, svi će se oni prepoznati jer kroz naše aktivnosti su nam pomagali nesebično da realizujemo, da snimimo, da napravimo. Mnogo ima ljudi u Aranđelovcu koji nam pomažu i ovom prilikom im se zahvaljujem. Deci to znači, posebno malcima koji vide sebe eto tako u medijima ili na sajtu, u časopisu. Mogu se pohvaliti da imamo sada malo uređeni sajt. Radimo elektronski časopis i to ćete imati prilike da vidite, tako da je sve u svemu kao neka retrospektiva, možemo da budemo zadovoljni. Svakako tu su i brojni planovi koji čini se sve brojniji i brojniji. Jesu, evo jedan od planova i lepa vest koja nam je stigla ovih dana jeste ta donacija koju dobijamo od Fonda za srpski narod i državu. Možemo se sada evo pohvaliti da ćemo dobiti za svakog učenika po tablet. To će nama mnogo značiti u nekim obogaćivanju naših aktivnosti, posebno digitalne kompetencije naših učenika, jer ćemo sada napraviti neke nove sekcije, neke nove aktivnosti, modernije, koje će učenicima verovatno biti pristupačnije, a i u skladu sa njihovim sposobnostima. Znate kako oni barataju sa telefonima mnogo bolje nego mi i verujem da ćemo sve to uklopiti da bude i njima lepo. Saradnja među učenicima je isto izuzetno bitna. Osjeća se to i vaša saradnja svakako i sa predškolskom ustanovom Duga, izdvojenim odeljenjima ovde u Orašcu, vrtićem. Učenici su crtali na
terenu koji je ispred škole, a to svakako koriste i predškolci i sve je prilagođeno jednim i drugim. Jeste, baš evo, imamo lepu saradnju sa predškolskom ustanovom, našim vrtićem Čaroli je ovde. Ujedno da kažem da imamo izuzetnu saradnju i sa mesnom zajednicom, sa kulturno-umetničkim društvom našem ovde Sretenje, lokalnom samoupravom, opštinom Aranđelovac. I mi smo primjer da zajedno, u stvari, i timski rad jednako je uspeh. Tokom cijele školske godine učenici osnovne škole Prvi srpski ustanak uključeni su u brojne što nastavne, što van nastavne aktivnosti, a nešto više upravo o samom tom životu u njihovom u školi i o tim aktivnostima reći će nam pedagog Anđela Pavlović. Pa eto, ako govorimo o životu u školi, uvek prvo pomenemo prioritete, to su nastava i bezbednost učenika. Uvek se trudimo da unapređujemo nastavu usavršavanjem nastavnika i primenom novog, ali više pažnje bih poklonila možda sada ovom prilikom razvojnim ciljevima i pravcima razvoja škole kao ustanove koje smo postavili. Cilj nam je da razvijamo kod učenika kompetencije za celoživotno učenje, a to su kompetencija za učenje, rešavanje problema, komunikacija, saradnja, digitalna kompetencija, estetička. U vezi sa tim imamo razne ideje i planirane aktivnosti. Pomenula bih recimo šetnju kroz školu i kompleks koju smo zamislili tako što ćemo imati niz rešavanja zagonetki i da kažemo problema, zadataka u vezi sa temom Prvi srpski ustanak koje bi se nalazile na putu te šetnje kroz ceo kompleks Prvog srpskog ustanka, zatim kreiranje programa virtualnog obilaska škole i kompleksa koji će izraditi učenici, uvođenje sekcije robotike u mlađim razredima u Kopljarima. Takođe, nastavimo da osluškujemo potrebe učenika i da kreiramo posebne programe kako bismo razvijali njihovu ličnost u celini i posticali celokupan njihov razvoj. Pa, tako, recimo, imamo plan uvođenja nove sekcije fotografija, zatim izgradnju amfiteatra i letnje učionice u dvorištu škole u Kopljarima, i još neke ideje koje su u začetku. Takođe, pomenula bih bitnu stvar zbog koje nam je posebno zadovoljstvo, a to je nastavak saradnje sa Francuskom školom u Beogradu i planirane susrete učenika i edukativne aktivnosti na temu srpsko-francuskog prijateljstva. U svemu tome neizostavno je da pomenem učenički parlament koji ima veoma bitnu ulogu u svemu ovome o čemu smo pričali i koji je ove godine bio domaćin prve sednice učeničkih parlamenata svih škola opštine Aranđelovac koja je održana u oktobru mesecu u Marićeviće Jarosi. Učenici su i tekako aktivni i uključeni u sve to, a pretpostavljam da imaju i oni brojne ideje koje vi vrlo dobro osluškujete. Da, naravno. Uglavnom, ideje kreću od njih, mi smo tu da im budemo podrška i saradnja, a upravo u tome jeste suština da oni od same ideje, kroz planiranje, realizaciju tih aktivnosti, razviju sebe kao ličnosti.